Vanja Petković, predsjednik udruženja Čepom do osmeha, je danas u udruženju Zagrljaj u Topoli. Koji je povod vaše posete? Udruženje Čepom do osmeha, evo, s radošću mogu da saopštim da uručuje danas 36. pomagalo od početka akcije od 2012. godine, što je za nas veliki uspeh jer se čepovi sakupljaju na nivou cele Srbije i donose kod nas u skladište u Novi Sad, gde se prosleđuju reciklažni centar i obezbeđena sredstva se usmeravaju na kupovinu pomagala. Kao što sam rekla, 36. pomagalo u Aranđelovcu, što nam je velika čast, a čak treće ovde u Topoli, to jest u opštini. I mnogo smo ponosni što smo u ovom kraju već treći put, što ćemo posetiti sa celim timom. Ovde nas je došlo čak 13, tako da smo odlučili da zaista onako timski budemo deo ovog uručenja, jer zaista veliki broj volontera koji bez ikakve novčane nadoknade učestvuju u našoj akciji i ovo im je zaista lep moment da lično upoznaju decu koje pomažu i da na taj način i oni, a i svi mi budemo motivisani da dalje nastavimo. Možda je prilika da kažemo kako je počeo projekat Čepom do osmeha. Pa pre 2012. godine, dok sam još bila student ekologije, htela sam nekako da pokrenem ljude da razmišljaju o reciklaži i sortiranju čvrstog otpada, a kako krenuti nego od malih koraka, a to je čep. Čep je samo jedan simbol, mi želimo da to proširimo i na plastiku, to jest na PET ambalažu, isto tako i na limenke, karton, ali nadam se da će to uskoro biti i realizovano. Za sada čep je samo jedan simbol i nekako kako pokrenuti nego krenuti od najmlađih. Ideja je bila da se pokrenu deca u vrtićima koji su pokrenuli svoje bake, deke, tetke, roditelje da sakupljaju čepove i na taj način neposredno smo uticali na širu populaciju i kada smo posle 2-3 godine izašli sa prvom količinom sakupljenih čepova, to je tad bilo 60 tona, sada smo ukupno sakupili 300 do sada. Kad smo izašli sa tom prvom informacijom da smo sakupili 60 tona plastičnih čepova, to je za njih bilo zaista mnogo i shvatili su onda koliki je njihov doprinos, ne samo u ovoj humanoj priči uručenja pomagala, nego isto tako i zaštite životne sredine, jer je zaista krajnje vreme da mislimo na zaštitu životne sredine, na ekologiju, na naše okruženje i da se svi pokrenemo i budemo ekološki osvešćeni. Pokrenuto je čak i takmičenje između škola. Tako je, tako je. Ovde je naša koordinatorka iz Aranđelovca Verica Pavlović, koja je vrlo aktivna, isto tako volonterski, bez novčane nadoknade učestvuje u našoj akciji, svoje slobodno vreme usmerava na ovu sjajnu priču i ona je pokrenula ovde da se škole takmiče i redovno šaljemo zahvalnice i neke, naravno skromne, koliko smo mi u mogućnosti poklončiće da ih motivišemo, ali deca znaju da to ide za nekog njihovog drugara, da li bližnjeg ili nekog malo daljeg, ali dečiji osmeh je svugde isti, tako da zahvaljujem se celoj opštini i svima koji ovde sakupljaju čepove, jer zajedno smo jači. Uključuju se i kompanije. Znamo da neke kompanije imaju prostor gde se prikupljaju i ostavljaju, odlažu čepovi. Tako je, naša najveća kompanija koja nas podržava jeste DM Drogerije Markt, koja u svim svojim filijalama, to je 86 na nivou cele Srbije, ima postavljene kutije, a one su postavljene uz pomoć partnera Garnijera. Isto tako imamo i NIS koji nas podržava, imamo platnu instituciju PaySpot, imamo Ernest Young koji nam takođe pomaže, tako da ima tih zvučnih ima koji nam pomažu, jer naravno lakše je uvek kad se udružimo, tako da nama svaka podrška dobro dođe, jer kad je dobra priča onda je i partnerstvo uspešno. Evo prilike da pozovemo ne samo decu nego i odrasle da kada odlože flašu, naravno prikupe čepove i donesu ih u DM. Tako je, svugde negde može kod nas na našoj aplikaciji Čepom do osmeha da se preuzme iz prodavnice i da se pogleda mapa čepova, jer kada se ukuca lokacija gde se osoba nalazi, ona je direktno odvede do najbliže kutije postavljenu za sakupljanje čepova. A efekti, evo danas vidimo jedan od važnih efekata, šta ovo znači za ovo udruženje? Pa za Aleksandra će to biti zaista pomak, zato što terapeutski tricikli koji smo mi sada sakupili, a otprilike je vrednost od 3 do 4 tone sakupljenih čepova, će zaista njemu pomoći u svakodnevnim aktivnostima, u boljem razvitku mišića, stopala i zaista se nadamo da ćemo ulakšati svakodnevni život, jer suština jeste to da zaista svako pomagalo koje uručimo
i donesemo bilo gde, zaista promeni život i olakša svakodnevnicu. Tako je naša Aca, evo, deo sad naše porodice i mi uvek mislimo na našu decu, imaju besplatne ulaske i u akvaparkove i u dino parkove u širom Srbije. Trudimo se da ih povedemo gde god idemo zajedno sa nama, tako da mi smo svi jedna lepa porodica i kroz edukaciju, reciklažu, igramo se i imamo ovako lepe rezultate. Da li prihvatate da vam se priključe još volontera? Kako da ne, mi smo uvek voljni da primamo nove ljude u naš tim. Svi koji dođu uvek se lepo osjećaju i rado se vraćaju. Koliko opština Topola može da pomogne u ovakvim humanitarnim akcijama, pitamo predsednika Dragana Živanovića. Danas smo na završnom događaju, trenutno završnom događaju za akciju Čep za osmeh i direktno je uključena organizacija Udruženje Zagrljaj, ali to udruženje ima podršku opštine Topola. Direktno opština nije skupljala čepove, ali pomagala i svi naši građani su donirali te čepove. Ogromna količina čepova treba da se skupi, negde oko 3 do 4 tone, da bi se jedan tricikl koji je za hendikepiranu decu. I znači veliki broj građana je uključen u to, čak sam i ja skupljao te čepove i učinili smo veliku blagodet, jedno hendikepirano dete će dobiti pomagalo, u stvari to je neki specijalni tricikl koji će da pomogne razvoju deteta. I akcija se lepo i zove Čep za osmeh, što znači to dete će i danas da bude radosno i narednih dana i to će pomoći njihovom zdravlju. To je jedna humana akcija i dok je humanih ljudi, ima spasa i za našu Srbiju i za ceo svet. Znači to puno, kad znaš da si nekom pomogao u bilo kom obliku, a danas ćemo da obradujemo mladog Aleksandra i to će njemu puno značiti. Vi inače pomažete Udruženje Zagrljaj? Udruženje Zagrljaj je udruženje iz oblasti socijalne zaštite i ona dobija sredstva iz sa budžeta i od humanih ljudi i svi ljudi koji rade u tom udruženju, to su humani ljudi, uglavnom su tu žene, ali bez obzira, oni dobijaju neku materijalnu pomoć od opštine, određenu, ali bez njihovog entuzijasta svega ovoga ne bi bilo. Pratim televiziju Sunce, a vi gledam. I gledaš, dobro. I hoćeš li da voziš tu biciklu? Hoću. A, biciklu. A reci mi, ko će ti pomoći da voziš? Majka. Kako ti se zove mama? Jaca. A danas ti je došao još neko u posetu ovde. Ko je bio? Je li bio predsjednik opštine? Bio, ali je otišao. Nije, evo je, tu je. Šta si razgovarao sa predsjednikom opštine? Dobio sam neki poklonić. Dobro. I... Za šta će ti služiti taj poklonić? I sad se malo vozim tuda. Dobro. I... Vi me pratite. Bravo.